prodaje tela dece, pa prodaje krvi i još morbidnije korištenje krvi mlađih članova poslanulih porodica od starijih članova. Na sve ovo dodajemo i to da su aktivnosti mnogih humanitarnih organizacija uključene u trgovinu sa decom. I pitanje, da li targetovanje dece resursom visokofrekventne mreže treba uskoro da uvede svet u sasvim novi vid krize i kakvi razmeri te krize mogu biti? No opet, zadržimo se još malo na potpuno pomorenom opštem stanju u svetu. U pojedinim zemljama zbog poznatih razloga teških posljedica zdravstvenih tretmana na tržištu je skočila u nebo, pod navodnicima, ne treba bude pod navodnicima, cena krvi oni koji nisu uzeli zdravstveni tretman, pa se čak odvijaju i neki protesti u svetu cilju zaštite takvih prava, a u pojedinim državama se donose i zakoni koji zabranjuju uzimanje krvi osoba tretiranih zdravstvenim tretmanom. Da drama bude još veća, postoji informacija da Crveni krst prodaje krv i to farmaceutskim kompanijama i da zapravo u raznim privatnim rukama završi oko 80% donirane krvi kao predmet unosne trgovine, a da samo oko 20% završava za potrebe bolničkih lečenja. I pitanje, nije li ovaj krug civilizacije doživio već svoju propast samo kasne slike tog stanja? S obzirom da smo kroz protekle mjesece bili ubeđivani da je urdurma sa zdravstvenim krizama i tretmanima završena, moraju se dodati podaci u vezi sa realnim stanjem. U svetu rastu posljedice zdravstvenog tretmana. Povećanje zastoja srca u vojsci Sjedinjenih Američkih Država je 973%. U smotri vojske Austrije od 950 kandidata 98 je kolabrirao. Pojedini avioprevoznici su pred bankrotom zbog velikih problema u zdravlju letačkih posada itd. I sasvim je jasno da svaka od navedenih kriza podiže nivo katastrofe koja i treba da rezultira opštim stanjem u svijetu i za sada, usprkos analizama mnogih komentatora, još nema promjene u toj dinamici. Dakle, zaista je i premnogo primjena uspešnog, svakovrsnog medijskog zombiranja čitave svjetske javnosti u vezi sa pojedinim ličnostima, njihovim tobožnjim antiglobalističkim aktivnostima. Jedan takav, pod navodnicima, suverenista koji je postao predsjednik Argentine, podržan od drugih takozvanih suverenista i boraca za pravdu, oslikava najobesniju igru obmanjivanja. U toj obskurnoj predstavi ruganja narodnim masama sasvim vidljivo veoma uspešno učestvuju i alternativni mediji koji iz pozadine kreiraju neku novu lažnu sliku na planu odvođenja narodnih težnji u mnogim državama i potpuno razvojnom pravcu. Tako jedan borac protiv globalizma trenutno ugrađuje čipove u glave hiljada dobrovoljno prijavnih pojedinaca, jer prosto svaka obmana treba da izgleda sjajno i promovisano od novog Robin Hooda. Tako tekuća izvanredna retorika o suverenistima gradi novo nadanje u svetu, međutim, kad se razgrne ta slatka torta prevare, ostaje samo razorni koncept lažnih obećanja kao prilog u opštu katastrofu u svijetu koja je sve bliža. Usput, medijski cirkus ima poseban egzaltiran moment na našim prostorima, povezan sa čuvenim demokratskim metodama takozvanih izbora kao borbe protiv mafije i veleizdanja. U toj zombi akciji sudjeluju mediji nacionalnih frekvencija, ali posebno mesto imaju i alternativni mediji koji opet ispod navodnicima radoljubivih pozicija promovišu brojne pokrete i pojedince kao deo opšte haosa i cirkusa karavana. Naravno, iz te buke proizlazi da su ovi takozvani izbori zapravo zlatno telo u kojima se može u takozvanoj ravnopravnoj borbi sa veleizdaničkom strukturom izvojati opet pod navodnicima pobjeda, pa makar ta pobjeda bila i nova kanalizacija, više zabava za penzionere ili možda najbolje mjesto za bankomat. U toj zombi operaciji ima i pokreta koji prolaze više pod navodnicima ljubivih faza u jednom takozvanom izbornom ciklusu. Pa tako jedan pokret je mučio muku da sakupi potpise na izbornu listu, pa je onda pao u paniku i počeo da zbori o bojkotu, da bi sljedećeg dana ipak volšebno skupio tako željene potpise. Pa opet, da bi se izbori proveli i veleizdaja overila, tu su pozivi čuvarima kutija i kontrolorima da se uključe, pa tu su i duge liste koalicija sa još dužim imenima, moglo bi to ovaj put nazvati zajedničkim imenom patriotske maloizdajničke liste. Za to vrijeme takozvani predsjednik stoji na izbornoj listi SNS-a, SNS aktivisti promovišu u crkvama svoje veleizdajničke programe, igra se i zabavljaju penzioneri svikli na komunističke srećne dane, novac se deli i raspodeljuje po meri našeg sunovrata, turneja autobusa pri posjeti gradovima Srbije odrađuje svoju posljednju turu po našoj otadžbini u ovim granicama, a srpski narod, srpska država polako ulazi u klopku kao preduslov novog velikog stradanja.
Svakako ovom prilikom moram pomenuti jedan moment koji je interesantan bar za analizu. Naprimjer, Sabor univerzitetskih profesora održava zasedanje Sabora više od 3 godine gotovo svakog petka i to sa učešćem oko 40 članova Sabora i gostiju Sabora. Sabor je mjesecima održavao ciklus izlaganja pod nazivom Kako se boriti protiv veleizdaje sa pozivom jednog člana Sabora i jednog predstavnika Srba sa Kosova i Metohije u namjeri da se pruži neposredna podrška srpskom narodu Kosova i Metohije i da se čuje glas sa Kosova i Metohije. Nadalje, veliki broj izlaganja je posvećen temi vlada nacionalnog spasa kroz izlaganje članova Sabora u okviru ekonomskog, pravno, političkog, obrazovnog, zdravstvenog, bezbedonosnog i kosovo-metohijskog pododbora na planu formiranja koncepta rešenja vlade nacionalnog spasa. Sam ovaj rad i trud nije bio interesantan alternativnim medijima sa iznimkom vrlo retkih koje pominjamo i ne samo to, ogroman broj ideja sa ovih izlaganja postoji zbog medijske blokade ideje nekih drugih boraca pod navodnicima za pravdu. I taj medijski aranžman ne samo u vezi sa Sabor, nego u vezi sa svim procesima i ličnostima koje potencijalno mogu doneti značajne rješenja, padaju u krilo sofisticiranoj medijskoj kontroli zbog koje se celo srpsko društvo i nalazi u potpunoj zamci globalističke kontrole, te tako alternativni mediji predstavljaju prvi prsten kontrole tokova srpskog društva, najčešće blokirajući sve one koji ne odgovaraju po visokom društvu okupacionog establishmenta. Tako brojne teme iznete na Saboru postaju teme preko alternativnih medija do medija sa nacionalnim frekvencijama, ali iz glagoljivih usta standardnih boraca za bolje sutra. Danas su alternativni mediji čast izumecima postali svita koja prati globalističke trendove, promoviše globalističke kerbere sa tom razlikom što im ljudi više veruju. Dodajmo još neki primjer. O tome svjedoči nedavno održan Sabor Srpskog nacionalnog veća koji zbog opstrukcije vlasti morao da se održi u Beogradu uz dolazak Srba sa Kosova i Metohije. Ovaj izuzetan skup pratilo je mali broj medija. Ceo period ponovljenog oživljavanja rada Srpskog nacionalnog veća pratilo je mali broj zainteresovanih pokreta i još manje stranaka. U toj i takvoj atmosferi protiče i događaj otimanja prve svetinje Kosova i Metohiji od razgoropađenih secionista i tišina vlada svuda, u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, u institucijama Srbije, u medijima Srbije, pa i u našem razumevanju sopstvene profesije. Svetla tačka današnjih dana je svakako novoobnovljeni rad Srpskog nacionalnog veća kao nadstranačkog tela koje je osnovano pre gotovo 25 godina pod duhovnim pokroviteljstvom nezaboravnog ispovednika pravoslavne vere blaženo počivšeg vladike Artemija, čije delo ćemo tek razumeti kad prođemo kroz razorni duhovni pad u Srpskoj pravoslavnoj crkvi kojeg smo svedoci. Tu tešku bol srpski narod je svedočio pri poseti Beogradu ostavljen od pomoći duhovnika na Kosovo i Metohiji, e ako je imalo ostalo od našeg duhovnog pravoslavnog ustrojstva, mi ne bismo smeli da sudjelimo u overi veleizdaje takozvanih izbora, nego bismo morali našim odbijanjem posvjedočiti o veleizdaji izlaskom na ulice u dan izbora i tako pokazati da u ovo osudno vrijeme našu saglasnost nemaju, da nemaju našu saradnju nikakvim takozvanim izborima sa razrušiteljima svega srpskog i da mi nismo kolona podanika zombirane stvarnosti. Obavezno pomenimo i grupu građana pred skupštinom u više od 1250 dana koji će danas govoriti. Zato hvala svima profesorom, gostem, medijima, YouTube kanala TV Dan, dr. Nenad Škonjević, kanala Kolibri, Kolimeru, Đožu Kantaru, kanalu Narodni boj i Srđanu Kostiću. Hvala Srpskom kulturnom centru Ćirilica Beograd i Bratskom udruženju Srpska solidarnost i posebno pukovniku Miloru Đošu. Također hvala i Predragu Vučiniću i portalu INAT online, kao i portalu Borba za istinu i Glasu javnosti Radislavu Rodiću na podršci sa porukom. Borimo se protiv veleizdaje odsecanjem njihovih dela od naše saglasnosti, bojkot veleizdajničkim izborima. Eto, to bi bilo od mene i dalje kamera se okreće na ovoj strani. I eto, zamolila bi Nadu da ona započne svoje razmatranje u vezi vlade nacionalnog spasa. Pričali smo toliko to ovdje u Ćirilici o tom rešenju, pa eto, zamolila bih nju prvu da... Nada Šućur. Ono što mislite da ja mogu da sagledam tu situaciju, ali
To je jedna divna ideja kada bi se poštovala znanje i sposobnosti, konstruktivnost ideje, ali mi vidimo da se to apsolutno počelo negirati još za vreme kada su došli demokrati, kada su se svi obrazovani ljudi našli na ulici bez posla, kada su banke likvidirane, znači kada su se ukinula mnoga radna mesta gde su deca morala da odu u inostranstvo. Znači, taj srž društva i finansijska samostalnost je praktično uništena. Tako da smo mi, primajući strane banke, praktično smo predali svoju egzistenciju mondijalistima, šta da kažemo. Mislim da mi tako bude lakše, inače zna se da taj trend prevare, što se tiče, uvek je trajao. Kovači lažnih novca, ne znam, čuveni roman, ne mogu da setim pisca, ali ali kovači lažnog novca vladaju svetom, kao što i period od 4 godine gde smo svi mi morali da učimo, svi mi na ulici, svi mi pored televizora, svi mi među sobom. Mnogi smo se bili prestravili, mnogi smo bili začuđeni, nismo mogli da verujemo šta nam se dešava. I 7. jula je bio praktično jedan veliki narodni protest koji je kontrolisano ugušen i koji je pripremano ugušen. Jer ja se sećam, pošto smo brojno ljudi je bilo, ja mislim svaki dan je bilo od 2020. ja mislim preko 500 ljudi je bilo svaki dan, a možda i više. A za vreme veliki protesta 7. jula je bilo preko, ja mislim, 30.000 ljudi je bilo. 35.000 ljudi je protestovalo protiv zatvaranja. Znači, ljudi su osetili da je tu prevara velika. Ja ne mogu da oprostim establishmentu, ajde da tako kažemo, tu jako podlu prevaru, jer oni su apsolutno znali sve. Apsolutno su znali šta se dešava i šta se sprema i te narative koje su spremili za javnost, da ljudi poveruju to sve što se dešava, da prihvate, da idu praktično u svoje samouništenje i da poveruju u dobrobit, u poštenje ljudi koji su na vlasti i da poveruju da nam država misli dobro. Mnogi su ostali bez mnogi svojih dragih i ja sam ostala bez svog muža koji je verovao u taj režim. I tu se ta vlada nacionalnog spasa nekako oblikovala i ne kažem da je to registrovana jedna organizacija, ali ona registrovana među nama, u našim mislima, u našim srcima, u našem nekom poimanju da je to jedini način da ljudi shvate šta se ovde dešava, ko ovde vlada, na koji način i da je to taj način jedan vrlo, vrlo sofisticiran, informatički pripremljeni teror nad nacijom i to ne samo našom, nego svetskom nacijom, tako da ja samo mogu da kažem da mislim da smo svi dovoljno dozreli da možemo da shvatimo. E sad, koliko smo mi sposobni da se odupremo tome, to će zavisiti od toga koliko smo spremni da se odupremo, koliko smo se odlučili da se odupremo i koliko smo odlučili da možda na neki način vidimo kojim sredstvima treba da se borimo. Moj apel je samo da ne treba verovati ono što se govori sa medija, treba samo verovati u ono što se radi, a radi se stravična jedna kontradiktornost od onoga što se govori na televiziji. Jer uzmimo samo našeg glavnog glumca, moram tako da kažem, jer to je apsolutna jedna predstava, u cilju propagande da bi se ponovo dobili izbori, da bi se ponovo i dalje, još 4 godine, ne znam ja više koliko, već su nam
popili mozak sa tom reklamom o tome kako smo mi, kako nam je super društvo. Ja zaista svaki dan vidim te jadne nesrećnike. Beograd je pun ljudi bez kućnika, pun dece bez roditeljskog staranja. Beograd je pun nezaposlenih ljudi, pun je mladih koji nemaju stalni radni posao, gde nisu prijavljeni, gde ih maltretiraju ovih koji su ih na neki način zaposlili, koji im ne prikazuju prihod na njihovim računima, niti im uplaćaju socijalno i penzijsko i daju im neku, ako im i prikazuju, oni im daju pola ili minimum te neke zarade da bi sebi olakšali, da ne bi platili poreze ili ne znam doprinos koliko treba, nego upola ili čak u trećinu manje, i onda daju na ruke taj novac, tako da je to jedan veliki kriminal. A recimo ja ne vidim zašto neki glavni glumac ne ode među te bidonvile, karton naselja, ciganskih, gde možda imamo, mogu slobodno reći, bar 300.000 ljudi gde nemaju deca ni osnovno, ni vodu, ni struju, ni krov nad glavom, imaju bukvalno karton gradove. I to su ljudi koji su izvan svih mogućih, čak nemaju ni prijavu boravka, otišli su negde, došli su negde, ne znaju ni oni gde se nalaze, maltene nisu ni u registru, ni kako se zovu, ni gde stanuju adresa. I ti ljudi su, oni su preplavili Beograd zajedno s migrantima koji vršljaju sa oružjem na granici Šida ili ne znam nija gde već, gde dolaze i kako dolaze, po ulicama Beograda vršljaju, pljačkaju, napadaju narod. A zašto taj glavni glumac ne ode recimo u školu koja je bila škola internat Kralja Aleksandra, to je u Radničkoj ulici preko puta čuvenog Miškovićevog BMW-a. To je jedna škola koju su zauzeli ljudi koji nemaju gde, koja je kuća koja prokišnjava, gde ima možda 100 ljudi, ne znam koliko porodica. Oni nemaju osnovne uslove za život. Što taj glumac ne ode da vidi kako žive ti ljudi? A oni nekako se jadni školuju, nekako preživljavaju, nekako žive svoj život i nekako se raduju. To mislim, žao mi je što nisam, imala sam čak i snimak, snimila sam kako izgleda ta kuća, to je jedan prelepi objekat, ali totalno uništen, zato što se godinama ne održava, država ne daje ništa, a moglo bi da bude prelepo zdanje, a da se tim ljudima recimo daju stanovi, kao što je recimo izmešten Belvil. Zašto? Koliko je bilo ljudi tamo u tom Belvilu, država je uradila, a koliko mi imamo takvih sličnih Belvila, ceo Makiš je pun. Tu kaže ima 2-3 hiljade ljudi, samo tu, a gde su ostale naseobine tih ljudi koji prose po Beogradu, koji skupljaju te, kako se zovu, sekundarne sirovine. Sirovine koji kako tako i prljaju i čiste ovaj Beograd, ali prljaju zato što nemaju adekvatnu tehnologiju da bi oni bili carevi svog zanata. Znači, država bi trebala da uveze te spalionice, prečišćavače tog smeća, da budemo čak izvoznici toga, da budemo proizvođači električne energije, da budemo, a ne da recimo elektrane uništava tamo neki ćevabđija, kako se zove, Grčević, i da baca blato koji totalno čovek nema škole, i da se njegov predmet za tužba sakriva. Znači, mi smo takva država gde se kriminalci postavljaju na ključna mesta, gde se dovode, recimo, ta ministarka Begović, koja ni ne zna kako se zove i preziva, da li je Handorović, da li je Begović, da li je Negre, i postaviše čoveče da ona pravi akcionarsko društvo EPS-a. Pa mi sada, ako prodamo EPS, znači mi ćemo plaćati ogromnu struju stranim
Ali to sve krenulo još i za vreme Miloševića, kad mi nismo bili svesni. Nacija je nesvesna, sad smo nešto počeli da budemo svesni. Narode, na zdravlje, ako smo sada svesni, sad je nama vreme da uradimo nešto. Ako nismo sposobni da uradimo, onda nismo ni svesni. To je moje. To je moje. Ja drugo ne znam. Ništa, odlično, Nada, eto, dalje neka nastavi Zorka. Koje prezime je tvoje Zorka? Zorka Gredić. Čuveno prezime. Da, eto, znači, opet na temu vlade nacionalne svoje, vidim, Nada je prilično naglasila socijalni problem koji je trebalo da se rešava, ano, kažem. Ovde stvarno ne bi znalo dakle se krene, kada treba da se kaže zbog čega bi vlada nacionalnog spasa trebala da bude izlazna neka varijanta, odnosno izlazna izlaz iz takve situacije. Praktično naše društvo je već dugi niz godina, da ne kažem decenije, napadnuto i jakim intenzitetom sa svih strana. Teško je reći od kada, pa od 1918. pa na ovamo, pa se povlačimo na 1945. pa dolazimo do 1991. pa onda do konačno te nesretne 2000. godine, kada se sve totalno izvitoperilo. Bili smo svi u zabludi da će se od te 2000. nešto događati, odnosno da će društvo i država doživjeti jedan veliki preobražaj u smislu da sve stvari dođu na svoje mesto. Očito smo bili u zabludi ili nismo imali informacije, odnosno bili smo prevareni i tako dalje, ali sad to je bilo i gotovo. Znači, svjedoci smo da posle te 2000. godine stvari počinju rapidno da bivaju gore i izrazito gore nego u svim onim prethodnim periodima. I dolazi u stvari do raspada totalnog sistema, umešanja stranog kapitala u našoj zemlji, do razaranja naše privrede. Ako je 1999. godine bilo bombardovanje ove zemlje, a jeste, mi smo bili praktično u ratnom stanju, a kako neko reče, posle svakog ratnog stanja sledi period obnove. Taj period ovde u našoj zemlji se nije dogodio, sve ono što je uništeno, to je uništeno, a onda se još zahvaljujući sistemu od 2000. godine na ovamo, razorilo i ono što je preostalo, odnosno došlo do faze velikih stečaja, to je u stvari bila sahrana srpske privrede. Sad retrospektivno posmatrano ima se dojam da praktično sve ono što je ugušeno i uništeno ovde kod nas od privrednih elemenata, da se to semelo na neki način u Nemačku ili u neke druge države i da su oni otvarali te kapacitete, te im je trebalo usput i radna snaga za to i mi smo ostajali bez radnih mesta, ali i bez ljudi. Pre svega bez mladih ljudi, to najstručnijih ljudi u početku i uopšte u zemlji. Tako da smo mi, kako se zove, praktično doživali jedan totalni, apsolutni poraz u gubitku demografskom smislu. Narod, mladi su u velikom broju otišli i ja mislim da to je možda jedan od najvećih poraza ove naše države. Posle se pitanje ko je hrabri, da li oni koji odlaze ili mi koji ostajemo. Jer praktično, kako se zove, ljudi su bili, tako reći, ipak, kako god okreneš, nespremni za ideološko-političku borbu da se nešto pripremi i jednostavno ostajalo im je jedino da beže iz ove zemlje i da traže gde će da žive. A rešenje znači za problem nezaposlenosti i državino rešenje je bilo marš iz zemlje, traži posao u inostranstvu. S druge strane, kako se zove, da bi se svedoci smo, da je počelo sa onom mantrom da Evropska unija nema alternativu. To je počeo Boris Tadić, kao što je počeo i sa onom čuvenom dođite iz inostranstva, dođite investitori, mi imamo jeftinu radnu snagu i tada rapidno dolazi opad naših plata, što opet uzrokuje i naš, mi prelazimo u stvari u robovsku radnu snagu i tako je. I to radeći neke mizerne, obične poslove
koje su kapitalisti koji su dolazili ovde otvarali i koji su bili ispod svakog našeg nivoa. Znači, ponižanje na tom ekonomskom, demografskom, u kulturnom miljeu opred imali smo raspad morala na svim mogućim načina, na svim mogućim mestima, preko javnih servisa, nacionalnih frekvencija i tako dalje, tako da je to bilo pogubno. Osećalo se to u prosveti, zdravstvu, u svim segmentima ovoga društva. Praktično ničega i nikoga nije bilo da zaštiti i da prati volju naroda. Narod je isključivo i uvijek bio protiv svega toga, većinski i najviše, da ne kažem 90%, i protiv ulaska u Evropsku uniju i protiv odlaska svoje dece i protiv nemoralnih emisija koji su se i sad se još uvek vrte i uništavaju moral naše omladine, protiv propalog zdravstva, prosvete i ostalo. Ali tu volju, apsolutno posebno, je bio pitanje naših ljudi na Kosovo i Metohiji, odnosno status autonomne pokrajine Kosova i Metohije, koji je bio regulisan čisto i jasno ustavom. Rečeno je da je to, kako se zove, autonomna pokrajina i u preambuli, u tekstu ustava, koja ima pravo na suštinsku autonomiju, znači status suštinske autonomije koji je trebao regulisan zakonom koji se donosi na način kako se to sprovodi i vrši putem referenduma. Do toga nikada nije došlo, nijedna od tih vlasti od 2000. godine, 2006. na ovamo nije to ni pominjala, niti je na tome radila. Tako da se posebno se pogoršalo stanje, to svi znamo i ovo su sve opšta mesta u kojima ja pričam, ali se vas da mora kazati. Od 2012. kada je Vučić došao na vlast zajedno sa Tomom Nikolićem, oni su kao bivši patrioti u stvari porazno uticali na kompletno pogoršanje situacije kompletnog srpskog naroda, jer je narod očekivao od njih ispunjenje onih obećanja koje su dali pre nego što su došli na vlast, a to je da će poništiti, da neće potpisati briselski sporazum koji je parafirao Borko zajedno, Borko Stefanović pod ingerencijom Borisa Tadića. Ali čim su došli na vlast, oni su jednostavno potpisali i priznali te briselske sporazume i time nepovratno počeli na urušavanju Kosova i Metohije i u tome potpuno uspeli. Znači sve ingerencije koje su do tada Srbi naši na severu imali, oni su predali u ruke Šiptara i time direktno radili za Šiptare, poništavajući u stvari rezoluciju 1244 koja to nije dozvoljavala i poništavajući odredbe našeg ustava koji su tome direktno suprotstavljali. To sve predstavlja čin izdaje i vele izdaje. S obzirom na funkciju koju su oni obavljali, to je čin vele izdaje koji svakako mora imati zaslužene posledice. Nadalje se nastavilo sistemom upropašćavanja države, znači na severu više nije bilo ni sudstva, ni teritorijalne odbrane, ni tužilaštva, ni policije. Jednostavno došlo je do razaranja moralnog tkiva i odbranbenog tkiva uopšte, i državnog tkiva na severu. Proteran je vladika Artemije koji je imao snagu da zajedno sa monasima održi moral naših ljudi na Kosovo i Metohiji i da spreči proglašenje nezavisnosti tog dela naše teritorije. Kada je došlo, međutim, to je tako bilo zbog toga što je spoljni okupator hteo, a naši domaći izdajnici su na to pristali. Praktično mi smo bili u uslovima spoljne i unutrašnje okupacije koja je i dalje na snazi. U takvom jednom rasulu, apsolutnom, potpunom i totalnom, se nameće pitanje šta i kako. Izbori su sporadično sprovođeni kad je trebalo i kad nije trebalo. To je sve bilo van kontrole, sve je bilo, zavisi su rezultati pre nego što se izbori i održavaju. Narušeno je, znači, Vučić je prestao da održava izbore na teritoriji naše autonomne pokrajine i, kako se zove, čak su nasilno naterali naše ljude da glasaju u sistemu Kosova i Metohije kada su proglasili svoju nezavisnost. Znači, duboki činovi velezeničkog ponašanja.
jedini izlaz u takvoj jednoj situaciji, postavljanje bilo kakvih novih izbora, izlazak na izbor je apsolutno nepotreban, on je prevaran, kak se zove, posebno u uslovima ovog medijskog mraka, samo još to da potenciramo, to svi znamo, postoji totalni, apsolutni medijski mrak na svim nivoima, kak se zove. To znači da sve nacionalne frekvencije su pod kontrolom centara moći, unutrašnjih ili spodnjih, i tu jednostavno kaže se ono što njima odgovara. Ili kažu, odnosno lažu, ili ne kažu. Istina vrlo retko i kada dođe, tako da je narod obmanut. Ako ti obmaneš narodu namerno, onda je to prevara. Svaka prevara je krivično delo. Tako da će to sigurno izaći na videlo. Jednostavno, ovim uslovima medijskog mraka, kad oni dominiraju apsolutno, diktatura totalno, ni jedna druga opcija ne može narodna i volja, a narod da izađe do izražaja, da se ispolji, da se pokaže, da bude dominantna, oni nisu u službi i u funkciji naroda, nego izdaje. Izbori su apsolutno neprihvatljivi i od njih se ne može dobiti ništa, sem da budu ponovo izabrani oni koji hoće spoljni okupator, odnosno naši dosadašnji ljudi koji vrše to što vrše akt veleizdaje. Znači, postoje se kao logični nastavak svega toga da bi praktično jedino ljudi koji su, kako ono reče, pravi nosioci vlasti i suvereniteta u ovoj državi, ali ne mogu da je obavljaju preko niti partija, niti preko svojih političkih predstavnika, niti bilo koji drugi način, niti postoji vladavina prava, jer da vladavina prava postoji, onda bi vlasti morale da se ponašaju u skladu s ustavom i sa zakonom, ali to nikako ne rade, ništa ne rade. Preostaje da narod, jedini izlaz je da narod ustane i da se masovno prvo da bojkotuje izbore, da ne izlaze na njih i da se suprotstavi svemu ovome što je za nas, za određen procenat ljudi u Srbiji vidljiv, ali za dobar deo naroda koji je obmanut i koji je prevaren u stvari putem medija, to možda nije vidljivo. Kako do njih dopreti, ja stvarno ne znam, obzirom da, ali svakako, jedino masovnim protestima protiv ovdašnje vlasti i sa zahtevima da se oni smaknu odatle i da dođe neko ko će postupati po volji naroda, po ustavu i po zakonima i ne pomerati se dok ne odu, dok oni ne daju ostavke ili dok ih ne smerimo, to je jedino rješenje. Kada i da li će se dogoditi, preostaje nam. A onda bi trebalo, ako bi se to dogodilo, da se formira jedno telo, otprilike to je procena već koja odavno funkcioniše u patriotskoj javnosti, da se formira jedno telo, takozvana vlada nacionalnog spasa ili narodnog spasa ili već prelaza vlada kako god, koja bi morala da stvori uslove, da oslobodi sve medije, da stvori uslove za normalne izbore koji bi se u jednom trenutku obavili, zatim da se srede birački spiskovi, da, kako kažu, da se izvrše određene izmene u izbornom zakonu, ali i da se možda u tom svom mandatnom periodu, kada bi praktično samo ona bila organ koji postoji u državi, kada bi morala bi, bila bi primorana da izvrši u tom roku od neke godinu dana u kome je bila u funkciji, da izvrši suspenziju ili stavi van snage one ugovore, odnosno međunarodne sporazume koji su nas zakopali u crno uvili, a to su značajni briselski sporazumi, zatim vašinski sporazum i ovi najnoviji, kako se to beskrupulozno zove, francuski, nemački sporazum. Kakav crni sporazum, mislim, nas taj sporazum ne, niti nas interesuje, niti nam treba, to antiustavan i neprihvatljiv za naše uslove. Eto, toliko. A onda i nakon toga bi došlo do formiranja onih regularnih vlasti koje mora svaka država imati. To sam htjela da kažem i samo još ovo što se privrednog elementa i momenta tiče, kada bi u budućnosti, ako bi došlo do, hvala Bogu, do promjene sistema u našoj državi, da bi se krenuli, da se zemlja ne bi raspali, da ne bismo nestali,
onda bi praktično morala da se, znači, odustane od tog tržišnog principa slobodne trgovine i tako dalje i da se formira takozvani mešoviti sistem privredni, jer država kao institucija i služi da formira kičmu privrede. I u svim oblastima bi morale da postoje državne firme, preduzeća u kojima se zapošljavao određeni broj ljudi, s tim što bi ostala normalna i privatna inicijativa, kako to neko kaže, odnosno ko hoće privatno da radi, neka izvoli. To bi možda bilo najbolje rešenje, baš da se to ne tiče. Hvala puno. Odlično. Gospod Banović, vaše ime. Evo, sljedeće, tako, koje bi mogla da kažem na temu Valenjana se nastavca, Dašne Banović. Ja nisam sistem okolnosti, nisam Tatjana Banović, to je moja očeva sestra, telefon je njen i iz tog razloga na Viboru se pojavio Tatjana Banović, Snežana Šoškica, jel? Šta bih mogla da kažem na ovu temu vlade nacionalnog spasa? Mislim da će vladi nacionalnog spasa biti jako teško da nas spasa. Iz kog razloga i šta mislim da treba da uradi vlada nacionalnog spasa pre svega? Ja uvijek smatram da je neophodan temeljan pristup u bilo kom segmentu ljudskog delovanja. Iz tog razloga trebalo bi prvo ta vlada nacionalnog spasa da analizira uopšte stanje na kojem se mi nalazimo, da krenu od uzroka šta je nas uopšte dovelo do ovo stanje i kad je krenulo ovo stanje, mislim, po nečemu što gledamo. Ja sad moram da kažem da sam se uključila uopšte u, negde počela sam da pratim te neke alternativne kanale i počela sam da pratim da li postoji neko svetlo u ovom mraku u kojem se nalazimo i svetlo na kraju tunela i onda sam počela da pratim i saznala sam za ovaj sam univerzitetskih profesora koji je ranije ovdje bio u nekim drugim, koliko sam ja shvatila, formama. Znači, najbitnije je da se analizira šta nas je dovelo, ali i naravno koji su uzroci i koji su posledice, da se razlikuju uzroci od posledica, a suština se sagleda pre svega društvo u celini, da vidimo da li smo uopšte društvo. Po mojom viđenju mi nismo društvo. Društvo čine ljudi, čine društveni odnosi, a trenutno po meni ovdje uopšte nema društva. To su razbijeni pojedinci, razbijeno kompletno društvo. Znači, nema uopšte mehanizama za ujedinjavanje i povezivanje. Uništeni su u principu svi sistemi. Znači, svi sistemi koji čine državu, koji bi trebalo da je čine, to je znači ekonomski politički sistem ili društveni politički sistem, to je pravosuđe, finansije, znači u svim porama je došlo do jedne stravične korupcije. Kako dolazi do korupcije? Kako uopšte dolazi do tog rđanja? To se zove reći u stvari. Kako je došlo do toga uopšte u celom sistemu? Uslovi su sigurno postojali mnogo ranije. Ja imam puno godina, znači krenula sam upravo da radim 87. godine na kraju, kada je u suštini sve ovo počelo. U mom viđenju, znači negde možda 80. godine umro Josip Broz Tito. I onda u suštini već krenulo, ja sam inače, s obzirom da sam radila u službi zastupanja Srbije pred Evropskim sudom za ljudska prava, mnoge stvari sam saznala upravo sagledavala sam uopšte naše stanje i te uzroke do kojih je dovelo sve, koji su u stvari, do kojih je sve ovo došlo. A to je ta neka istorijska pozadina da je 79. godine u suštini došlo do bankrotstva. 79. godine, još, i da onda je kasnije krenulo taj sunar, to mi smo stalno stvarili na tim ekonomskim krizama, znamo da je sad 2008. bilo, znači stalno se to ciklično ponavlja i onda se vraćamo stvarno na pitanje da li smo uopšte iz nekog rata izašli i da li, jer po nekima mi uopšte nismo, rat sve vreme traji. I zaista kad analiziramo sve ovo što nam se dešava, zaista veliko pitanje, postojilo neko vreme mirnog života, ja sam rođena nekih 16 godina posle Drugog svjetskog rata, to je veoma malo, to je ništa.
Znači, a sada neka deca su rođena 2000. godine, sad je 2023. Znači, opet su rođena posle nekog rata, 23 godine. Od 2000. godine 23 generacije su se rađale iz godine u godinu. I sada, ja bih se samo, sad s teme na temu, ali ima jedna fantastična pesma. Ja sam je sagledala tek zadnje tri godine kada je krenula korona i ta korona je jako bitna. Mislim, ovo je sada, da kažem, da li završnica tog sunovrata ili je to sada uvod u nešto još mnogo gore, ja bih rekla uvod u nešto još mnogo gore. Sagledala sam, potpuno sam zaboravila, mislim, ja sam odrasla, naravno, mislim, odrasla i u gimnaziji smo učili srpsku poeziju, srpsku modernu i znala sam Vladislava Petkovića Disa, mi nismo čak ni, ova je njegova pesma, ja ću samo prvu strofu, moguće da svi vi znate kako je, znači, Vladislav Petković Disa je 1880. godine, umro je 1917. odnosno nije umro, on je završio u maloj grobnici, negde u periodu maj-avgust 2017. I on je napisao ovu pesmu koja se zove Naši dani. Ne znam tačno kad je napisao, ali u tom, znači on je sa 37 godina je umro, odnosno poginuo je, mislim on je stradao i u plavoj grobnici. Razvilo se crno vreme opadanja, nabujao šljam i razvrati poroci, podigo se truli zadah propadanja, umrli su svi heroji i proroci. Razvilo se crno vreme propadanja. Progledali sve jazbini i kanali, na visoko podigli se sutereni, sutereni svi podmukli, svi prokleti i svi mali, ostali su danas naši suvereni, progledali sve jazbini i kanali. Znači, to je dugačka pesma i to je fantastična pesma, ali znate što je tu akcija? Ona odražava naše stanje. Mi smo upravo neke spodobe iz jazbina su izašle na površinu, amebe, čudovišta, ja ne znam kako da ih nazovem, mislim, uopšte ne mogu, Miloš Crnjanski rekao, ja majni moji sve, Bariz moji mrtvi drugovi, trešnje u Kini, nebitno, znači Miloš Crnjanski, mi smo imali toliko divnih i zašto sad uopšte citiram ovu pesmu? Pesme, rodoljubive, Aleksa Šantić, ja sad dolazim do sistema obrazovanja koji u stvari stvara kadrove. I šta je suština jednog društva? Šta čini državu? Državu čini teritorija neka. Čini je vazduh, čini je zemlja, čine je reke, voda, čine, znači, vazduh, voda, reke, zemlja, odnosno sve ono, taj vazduh koji mi dišemo, ta voda koju pijemo, ono što imamo za prirodno bogatstvo. A šta je najvažnije? Najvažnije su ljudi. Ljudi pre svega. Šta se promenilo? Pa došli su neljudi na vlast. Kako su došli? Pa evo pre svega, znači 23 generacije. Kako je došlo do toga da tako malo ima ljudi kojima je stalo do svoje zemlje ili do nekih principa slobode, istine, ljubavi, pravde? Nema ih. Zašto? Vi sad imate decu, koji su čak sad, da kažem, ovi stariji sugrađani ili stariji, stariji naučili unuke da obožavaju predsjednika, mislim, to neki koji glasaju za njega. Hoću da kažem, to se sad prenosi iz generacije u generaciju. Znači, u obrazovanju, u kadrovima. Institucije su uništene, upravo kadrovskom politikom, zato što su negativna selekcija i u obrazovanju i u kadrovima. Jer ja kad sam krenula da radim, znači, Ja sam dobar student, pa sam se javljala na neke konkurse i to je poslednji konkurs kad je kriterijum bio dobar prosek na fakultetu, to je bilo te 87. godine. Znači, posle toga više toga nije bilo. Ja znam komentare predsednika suda, da se sad vraćam na pravosuđe, znači obrazovanje, pravosuđe, prosveta, fakulteti, to je sve krenulo nizbrdo. Zašto?
na vlast su došli, na vlast i uopšte svuda došli su loši ljudi, onda su, šta su, uništili su sve. Uništili su sistem obrazovanja, uništili su ekonomiju, uništili su velike gigante, izmenili su šta su, pretvorili su društvenu svojinu, privatnu svojinu, na koji način, celu društvenu svojinu su prigrabili u džepove. Iznosili su novac pre svega koji je postao, ili zlato takođe i sve ono što je postao. Ja sam radila u Rugoekspertu, znam kako je bilo. Znači, onda šta su radili, onda su to vraćali. Po meni, ovo sve, ova ekonomija u kojoj mi živimo, to je sve laž. Mislim, ovo kao ove strane kompanije, australijske kompanije, po meni to je sve pranje novca. To su verovatno te pare upravo koje se sada vraćaju u zemlju. Ja mislim da oni to i ne kriju, da recimo ovaj Beograd na vodi koji se gradi. Znači, to je sve, sve u suštini jedno pranje novca. Tako je. Tako da, znači, to sada, šta u stvari, a što se tiče institucija, sad da se vratim na ove kadrove, ono što sam ja sadržala i što je potpuno jasno. Vi imate institucije u kojima su sad neki rukovodioci, a vi u suštini, to su uopšte rukovođenje ne ide iz institucija. Rukovođenje je izvan institucija, ono je potpuno sa strane, potpuno je izmešteno. Ti ljudi koji su rukovodioci, oni upravo u suštini nazovi su rukovodioci, a primaju onaj najviši, prima instrukcije izvan od ovih tajkuna, verovatno, i ovih koji vladaju nama. U ovom slučaju mogu biti i ove strane firme i stranci, u stvari ovi strani agenti koji su zavladali, a kako su zavladali? Zavladali su preko nevladinih organizacija. Nevladine organizacije su način na koji su one formirane, mislim, od dva, tri čoveka koje su ostvarili i unošenje tog nekih stranih para, tu, mislim, stvoreni su uslovi za uništavanje još u vreme Miloševića. Mislim, u vreme tih prethodnih saziva, negdje 95. ja sam sad malo projekla, to je došao Soboš sa svojim otvorenim društvom i tako je i krenuo. Oni su se širili kao rak rane i u suštini su vršili uticaj i na izbor rukovodilaca i na sve ostalo, i naravno na izbor vlasti, na izborni sistem, sve ostalo. Znači, još takođe za vreme Miloševića, šta je još izmenjeno? Vi ste, skupština je izgubila ingerencije odlučivanja o državnoj svojini, u stvari o resursima. I sve je prešlo na vladu, vi ste u stvari na izvršnu vlast, na nekoliko ljudi prebacili odlučivanje, a onda ste u vladu birali loše ljude, a ti loši ljudi šta rade? Oni proćerdaju sve i proćerdali su sve što su mogli i nisu mogli. Znači, ovde je sasvim sigurno jedna jagma za resurse, to je moje viđenje, verovatno njima nisu potrebni, nije potrebno stanovništvo, oni hoće nas da unište. Uništena je voda, zemlja, vazduh, pogledajte nebo, to više ne liči uopšte na ono nebo koje mi pamtimo, mislim, nemoguće da je do te mere sve toliko se izmenilo i da sada su oblaci crni, mislim, to je crni kao moj kaput, to je prosto neverovatno i ovo sve što se dešava. Znači, neka kontrola je uspostavljena i ja verujem u ovaj hark, taj hark koji je kao, mislim, ono neko nešto za dobrobit smišljeno, da se ove aktivnosti neke sprovode u toj ono sferi, a u suštini je, mislim, sve u svrhu uništavanja. Znači, mi smo izloženi tom globalnom uništavanju putem ovih ovde, tih, da kažem, uzurpatora vlasti, to su u suštini uzurpatori koji su saučesnici u uništavanju nas kao ljudi, pre svega ljudskosti, znači uništavaju ljudskost, uništavaju dušu, uništavaju sistem vrednosti su već uništili, upravo sam to rekla, znači putem obrazovanja. Izbacili su rodoljubivu poeziju, Aleksu Šantića su izbacili, ne vjerujem da čitaju ovo, nismo čak ni mi čitali ove naše dane, uglavnom ljubavnu poeziju, ali opet s druge strane, taj nacionalni ponos smo imali smo, Aleksa Šantić je imao pesmu Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijeti, ko što ovo grije, Grki su tamo za ovdje hljeba i svoga, nema gdje brata nije. Znači, ljudi su se podsjecali, ja se potpuno slažem sa ovim prethodnim
sugrađanka ili isto mišljenik sam potpuno sa prethodnim izlagačima. Moja ideja je da u stvari moraju, sad se vraćam opet na te kadrove, šta je karakteristično? Sekretarijati ministarstva, znači ministri se menjaju, svi se menjaju, predsednik ovaj i onaj, ali sekretari ministarstava ostaju isti. Svuda su isti to. I vi, i sekretari u suštini kadrovske službe, one odlučuju o kadrovima. I tu su u suštini najtvrdokorniji kadrovi koji nam određuju sudbinu. A s druge strane, znate šta se dogodilo? Ovo je postao, institucije su sistem rođaka i kumova. Znači, zavladali su rođaci i kumovi, a znate čiji je to sistem? To je sistem mafije. To je sistem Koza Nostra. To je ono što je nedopustivo i neoprostivo. Ja imam sestru u Australiji, s njom sam razgovarala i sa ljudima uopšte koji su odande, čovjek koji radi tamo u ministarstvu odne. Pitala sam ti, imate li uopšte to da rođati? Ne. Njima je to nezamislivo. Ma sestra je tamo postala direktor, mislim sad uopšte potpuno nebitno, se uopšte nekom, nego ona je otišla odavde. Moja sestra je bila lekar, moj zet je isto bio lekar. Oni nisu otišli zato što nisu imali. Puno ljudi je otišlo zato što im je bilo stalo do materijalnih stvari, ali nisu otišli zato što nisu imali, nego zato što nisu mogli da podnesu, nisu mogli da se razvijaju ovdje, nisu mogli da razvijaju svoje potencijale, nisu uopšte mogli u toj profesiji da se razvijaju. Imali su uvek prepreke, imali su ljubomoru, surevnjivost, zavist i sve ostalo ono. S obzirom da su bili principijelni, imali su prepreke zbog te principijelnosti. Tako da ljudi već godinama odlaze, ne samo trbuhom za kruhom, nego odlaze i zbog principa, pogotovo i muškarci isto koji nisu mogli svoje porodice da izdržavaju ovde. I to je isto jedan način da se ubiju muškarci, mislim na svoj način, da im ne dajete normalno da mogu da žive, da mora žena da radi. Znači, hoću da kažem taj isto emancipacija. Šta bi moglo biti rešenje? Sad izvinjam se, ja malo duže, da. Šta bi moglo biti rešenje? Neću više, to samo je suština, sveobuhvatno, ne može marginalno, od početka do kraja sve mora da se revidira i da se analizira i da se izmeni. Ali od čega da se počne? Kako da se to počne? Kako da se počne to zapravo? Ja se slažem s ovim potpuno da to moraju da budu masovni protesti, kako ih organizovati u situaciji u kojima nemamo te mehanizme ujedinjavanja, veliki giganti, nema ih više sindikata, nema više ničega. Ljudi su potpuno razbijeni, potpuno. Tu su verovatno potrebne neka sredstva. Ja sam se nadala iskreno čarno će dijaspora koja ima potencijala, da će se ljudi možda vraćati, da će ulagati u tom smislu, da će se naći, ja da imam sredstava, ja da sam neki, ja bih isfinansirala, ne znam, sve što treba, neku veliku binu ili već nemam pojma, evo ovi protiv nasilja, mislim, oni su imali binu i šta su uradili, potpuno su kanalizali, potpuno su preuzeli sebi ovo narodno nezadovoljstvo koje je bilo isprovocirano onda onim majskim događajima. A majski događaji su čiste na lisa. Ali ono još uvijek postoji, čak i kad je kanalizano. Da. Evo, odlično, Miljana. Miljana, da, odlično, da. Miljana, kako se ne znam. Sljedeće. Miljana. Ja mislim da je rešenje da vojska mora da ovo reši. Ne možemo. Koje vojska mora? Da ona na to tukaj. Ne, ona govori o pravilu. Kako se to radi? Oni moraju to da reše, mi ne možemo. Da imamo vojsku. Mi ne možemo da rešiti. Vojska je korumpirana, ali je pravilo ovo što ona treba. Vojska je korumpirana, složim se sa vama. To je najgore. Čekaj, a reci mi, ono, misliš, kaže, zaista si kratka. Pa da nije kratka, mislim. Što kaže, ako ona to ne rešava, kolika je odgovornost i kakva je njihova odgovornost? Njihova odgovornost je najveća. Oni su dužni da štite državu. I svako građan. Spolje granice. A njima je najvažnije da su na to... Jeste, ali oni su poskupljeni, tu je problem.
Što su oni dobro, čekaj, dobro, čekaj, Žarko, molim te, evo sad, ovaj, pa ćemo onda na tebe. Ali, ovaj, da li je, recimo, od, u ovom momentu odgovornija vojska, evo tu spravnici ili Ustavni sud? Ko bi podlegao većoj, većoj odgovornosti, odnosno kaznu? Ustavni sud nije sastavljen od akademika, on je sastavljen od stranaka. Da. Pa da dozvoli Miljana, Miljana, još nešto kaže? Ne, ja samo kažem da, da narod mogu ga pobiti, može nas da izađe milion. Mogu nas pobiti. I ali opet, mi treba da izađe. Pa da bi to bio izbor onih koja je odgojila ova država, da sad svoj narod... Kako da neko Hil kad naredi, ono će dobiti sve žadre. Pa, što kaže, bilo je raznih momenata u našoj istoriji, što kaže, nije neki Hil mogao baš to da naredi, ono, ali... ali to kaže, sad izgleda se stvari promenili. Izvinjavam se, mi smo videli na svojoj koži 7. Jula da su oni spremili već 6. da zapale automobile, spremili su konje, pse, suzavce i udarali su po narodu. Znači, to je jedna opomena narodu da ne sme da se pobuni. To je jedna opomena da narod nema iza sebe ni vojsku, ni policiju, ni sudstvo. Jest. I šta je Vučić rekao pre nekoliko dana? Nema je vlada nacionalnog spasa. Neće, kaže, da pobedi. Da im kažem da ne da pobedi. A ovo što ona priča, to stoji upravo iza te njegove izjave. Evo, to, Žarko, Žarko, kako se, kako je ono... Žarko Miloši. Dobro, ovaj, na temu vlade nacionalnog spasa, šta? Ja kažem par reći, ne vezi. Ove tri dane, četiri, sve su rekle, mene ostalo možda 1% da kažem. E šta meni smeta? Meni smeta što su oni državu pretvorili u retoriku. Retorika je jedna vrsta discipline gde od ružnog možda napraviš lepo i od lepog možda napraviš ružno. I šta se radi? I imamo narod koji je zaokupljen svojim egzistencijalnim pitanjima, da li da obradi njivu, da li da zaseje s ovim, da li zve, i on uopšte nije u stanju da prati politiku. Sad, kaže se ovako, a da li je bolji narod u Ukrajini ili srpski narod? Oni su tu negde, ali je problem u vladi i u državi. E sad on to ne gleda i ovi, to je prostor za manipulaciju. I sad oni njemu preko televizije šalju poruke da mu je put stigao do kuće. I sad pa se došao mu put do kuće, on čak ne zna siroma da pita ni odakle pare. Prosto, prosto pitanje. Da kažem mu, čovječe, hoću da znamo odakle pare u državi toliko napravi, što ti to nije napravio za 50 godina. Odakle on ovo, alo? E sad ja ću nešto da kažem u vezi te, te teze i te priče. E, 37% je samo Srbija vlasnik zlatnih brda u Boru i Majdanpeku. Ostalo su vlasnici Kinezi. I sad vi vidite jedna užasno savremena tehnologija koju ima ovaj, Kina, da ne pričam šta sve, evo idu vesti redovno na Happy iz Kine, šta je, pa bre, oni, oni to, znači, znaš kako je shvatiš? Znate kako on, oni vade to zlato? Ali vi nećete da nađete na televiziji nikakva objašnjenja. Možda čujete od Malija koji kaže, pa mi kupujemo zlato na tržištu, po tržišnim cenama. Svoje zlato. Da. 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 I sad naš seljak šta će? Kaže, stiglo mi, kaže, imam bre do kuće, do njive imam put. To je prostor za manipulaciju, to radi ova vlast užasno. To, to mene boli, ne znam kako me, duša me boli u to. Ali ne može da se promeni. Uzeli su, uzeli su medije pod svoje i zdravo. Ja sam podsticao neke tamo za tu RTS 1, ali vidim da... Što kaže koleginica, nema se snage, nema se moći, samo malo prošetuj tamo u RTS. Eto, toliko. A koje bi rešenje bilo? Šta u vezi vlade nacionalnog spasa? Da bi to moglo da bude rešenje? Ja sam drugarica to reče, ali ono, kako sam govorio, jakobinski. Mora da se stvori jedna grupa ozbiljnih vojnih lica i da izvrši taj državni udar. Vojni puč. Ili puč. Evo na tome, ako to, to nemamo, a izgleda da nemamo... Nema, ne, ne, da onda vojna lica mogu napraviti vladu na samo, spasu. Ne, ne, vojna lica da sruše režim, ne vrlja u izbore.
Izbori su velika prednost. Ali oni bi za neko vreme, ali je trebali da... Ovo izbori će biti velika prednost, vidjet ćete. Pa je rekao Vučić, kaže, ma ne da dobije izbore, zdravo Đanci. Kako on zna da ne da dobije izbore? Svi zajedno neće da dobije što. Na nešto. Pa prevara i ovo što govore o standardu, mislim, kaže, prosek je 80.000 plate, ali iza, neka su i 80.000, ne može da se živi sa 80.000. Evo idemo dalje, da. Žarko, jesi i hteo još nešto da kažeš? Ništa, Mirko? Kako se prezimaš? Malo drugačiji, jedinica hrane više, ali opet se odnosi na sve ovo što su ljudi govorili. Evo, Nada je malo... Nada je malo pre govorila o glumcu, više puta je spomenula tu imenicu glumac, znači to se odnosi na Aleksandra Vučića. Jedan glumac pravi, je pre nekoliko godina rekao, da Aleksandar Vučić ume da glumi samo jednu ulogu. Odnosno, on je demon, a ume da glumi pravednog čoveka. I na to nam je skrenuo pažnju još Isus Hristos u Svetom pismu. On je o tome govorio da će se demoni pretvarati u anđele, da će delovati kao anđele kroz svoju priču, a da kroz dela neće delovati tako. I da obratimo dobro pažnju na to. I evo, vidimo da je to preslikano, da je Biblija dokazana ovde kod nas i na mnogim drugim terenima. Što se tiče ovih protesta letos, ja sam zadovoljan sa jedne strane, jer bilo je negde po izjavama raznih televizija oko 200-300 hiljada ljudi na ulicama negde u junu, a sada vidimo kad su prestali pred zakazivanje izbora, bilo ih je negde oko 500. To znači da je tih 200-300 hiljada ljudi shvatilo da ovi opozicionari koji su ih šetali lažu. I to je dobro, jer su na vreme se pomerili sa ulice i neće više da dozvole tim prevarantima, tim demonima da ih lažu. I sve više, evo, ovde mi govorimo o potrebi da se formira vlada nacionalnog spasa od poštenih ljudi, od dokazano poštenih ljudi, i ja vidim u društvu sve više niču centri svesti o toj potrebi. I dobro je što smo mi ovde potegli to pitanje. Inače, sad to je opet vezano sa ovim glumcem, lažovom, prevarantom. Ja sam imao priliku, sad da pređem ovo na praktično. Jedan tu čovek dolazio je sa juga, oko 50 godina ima, da radi ovde kao fizički radnik na građevini i zarađivao je tu negde oko 45 evra na dan. Ja sam ga ubeđivao, odnosno pružao mu uverenja, dokaze, koje i on može da uoči da je Vučić lažov, međutim, on je opsednut Vučićevim lažima kao i svi drugi dole i govorio mi da sam ja glup čovek, da je mene neko zaveo i tako dalje. Međutim, i Bog gleda, znate, sad nemojte me shvatiti da Bog gleda to pa da kažnjava. Ne, Bog svakog opominje da priđe Bogu. A ako neko neće da priđe Bogu, nego ide đavolu, Bog onda je tu nemoćan, otišao si đavolu, ja sam ti dao dobru volju i šta ti ja sad tu mogu. Tako je i ovaj, verovo je demonu, otišao je za demonom i onda mu se pokazalo delo demona. Pokazalo se u tom smislu da mu je majka šlogirana i onda je napustio ovde gradilište i rekao je ide tamo da leči majku, da bude sa njom, jer ona ima preko 80 godina, do izlečenja ili dok ne umre. Kad je otišao tamo, ja sam se čuo s njim posle 15-20 dana i pitao ga kako sada gleda na stvari. On je, da prostite na izrazu, jebao majku, Milu i sebi i Vučiću i svim Vučićevcima,
kaže, on od 60 do 100 evra svakog dana plaća za majku, za majkino lečenje. I rekao je, nikad više za Vučića. E sad, jer taj primjer bi trebalo da ima ceo narod i da ne čeka da se njemu desi tako nešto strašno, nego da čuje primere iz našeg društva i da taj primer tuđi bude putokaz, da ne čekaju svi da oni dožive sami te strahote i da im onda tek bude jasno šta se dešava. Ne znam, zaista, evo neki što smatraš da je da ono da bi eventualno ta vlada nacionalnog spasa u prvim svojim danima, šta su njezini prvi koraci? Šta su njezini kako bi rekla, neophodni koraci koji presecaju ovo stanje? Da li su to prvi koraci? Bilo koja vlada da bude. Da. S tim što to ne može biti ova vlada koja zove na izbore. Prvi koraci nove vlade i poštene, napredne vlade koja će nas spasti, treba da bude podizanje svih resursa, svih potencijala, kako ljudskih, umnih, tako i onih potencijala koje imamo u prirodi, znači prirodni resursi i podizanje sve one opreme koju mi trenutno imamo. I to mogu da urade samo ljudi koji su dokazani u stvaralaštvu. Ne mogu nikako ovi, recimo, vidim, tu se pojavljuje Saša Radulović, pa onda ujedinio se sa prethodnim predsjednikom Tadićem i sad oni govore kako će oni poboljšati život u Srbiji. Ne mogu oni poboljšati život u Srbiji jer oni su uništili život u Srbiji. Taj Saša Radulović je bio prinudni upravnik kada su se uništavale fabrike. I kako sad on da donese boljitak Srbiji, kako da on povrati Srbije, da povrati fabrike u Srbiji kad je on rušio fabrike, to je glupost čista. Onda isto Boris Tadić, šta on ima da popravlja kad je on sve uništavao? Znači njih dvojica su izdajnici i ne samo njih dvojica, nego svi ostali poznati koji zovu na izbore, a i svi ovi manje poznati. Ja sam recimo verovao ovome Aleksandru, Saši Jerkoviću, da. Međutim, ja vidim da je i on izdajnik. Čim ide na izbore, on je izdajnik ili ne ume da razmišlja. A vamo se hvali da je mašinski inženjer, da je on stručnjak, da on ume da misli. Kako ume da misli kad svi ljudi vide da će Vučić dobiti izbore? Znači, njegovi su mediji... Pokrasti. Mediji su, da, pokrasti. Mediji su Vučićevim rukama i on je već dobio izbore. To mora da vidi jedan mašinski inženjer koji ume da razmišlja. Ne govorim sad samo o njemu i o mnogim drugim, ne mogu da se sjetim sad. Da, duga je lista. Duga je lista. Koalicija ima od ne znam koliko pokreta, na jednim... Evo, lep je primjer... Mislim, opšta je tendencija da svi koji prođe ulicom moraju pričati o izborima. Znači, mora se govori o izborima. Lep primjer je dao Branko Dragaš, koji je rekao, da li bi neko trčao na 100 metara, a da Vučiću da prednost da stigne na 96. metar, a ovaj da trči sa 0. metra? A normalno, niko ne bi trčao. To se odnosi, to je jedan prikaz ovoga stanja na televiziji. Znači, Vučić ima 96 metara prednosti na televiziji, da se tako fizički izrazi. I ne vredi s njim trčati. Čak i najbrži trgač na svetu ne bi mogao to da uspe. Znači, besmisleno je ići na izbore. Na sad na delu nisam... Evo, ja sada pozivam sve te ljude koji pozivaju na izbore. Neka dođu, neka zakažu kod Vučića termin neki na RTS-u. I neka dođu da se takmiče sa mnom, da vidimo ko od njih može da se takmiči sa mnom, ko može da podigne fabrike. Ja sam u fabrici radio
kao konstruktor i tehnolog i siguran sam da niko od njih, ni Vučić, ni ovi koji zovu na izbore, nemaju čoveka koji može u razgovoru da dokaže da može podići fabriku. Evo, presjeći ću ga na svakom potezu koji bude, koji budu preduzeli. Aj, Ksenija. Mogu ja? Pa, da, evo, da. Slaven, prezime. Šiko. Šiko. Pročio sam na izlaganja 3 dana i četvrta koju kažem. Glasniji. Dakle, dali su analizu koja je tačna i koje smo mi svesni, pogotovo mi ovde koji se znamo. Ali ću ovako da počnem. Demokratija je jedan igrokaz ili predstava. A demokratija u okupaciji je pozorište Boško Buha. Toga moramo da budemo svesni. Zaboravljamo reći jednog našeg ovde saborca, to je profesor Grujić, koji je ovde decidirano rekao ono što je rekao, to svi znamo, ko izađe na izbore, ko je i šta je, moralno. Dakle, sve drugo, mic po mic, mi ulazimo u njihov igrokaz i mešamo i sestre informisanja, i ovo, svašta, ali sve to nije bitno. Dobit će onaj koji je programiran, već programiran odavno, da će dobiti ove izbore, to je valjalo nama svima jasno. Yes. Šta je uzrok svemu tome, to su velike priče. Jedan od faktora koji nije ovde pomenut, to su međunarodni odnosi. Dakle, odatle je sve počelo i promena uređenja kod nas, i propast društva, i 5. oktobar i tako dalje, i pre toga Snežana je dala određene stvari koje su sve tačne, ali strateški sve je krenulo iz inostranstva, da ne kažemo, sa zapada. Dakle, ovo je program, zapadni program. Trenutno, pomenuto, da bi vojska mogla nešto da uradi, čak i da imamo izuzetne vojvode kao u Prvom svetskom ratu, trenutna međunarodna konstelacija je takva da je to nemoguće. Zaboravljamo opet nešto. To su IPAP i SOFA sporazum, koja je naša takozvana vlast, takozvana, za mene. Gadam se kad došli pomislim na to. Dakle, oni su razno razne sporazume potpisali gde smo mi stavljeni na talon kao narod komplet i država. Dakle, da bi se to promenilo, a promenit će se, jer vreme radi za nas i međunarodna konstelacija se pomera u našu korist, da ne kažemo u našu pojzu. Šta to znači? To znači treba biti strpljiv još određeno vreme, a doći će trenutak kada ćemo pokušati i demokratskim metodama, što je idealno, najbolje moguće, kada su svi drugi uslovi, preduslovi ispunjeni. U tom trenutku i vlada nacionalnog spasa ima svoje mesto i svoju ulogu. Do tada to mora da se iskristališe van javnosti. Dakle, ljudi od kapaciteta moraju da određene rešenja donesu da se znaju za onaj trenutak, da ne kažem revolucionalni trenutak, jer će to biti revolucionalni trenutak, ne u smislu društvenih uređenja, nego drastična promena će nastupiti onog trenutka kada međunarodne okolnosti to kažu, to je trenutak. To ćemo da vidimo i budite ubeđeni da će tako biti.
Toliko od mene. Verovatno. Senija, bundalo što kaže. Senija. Molim te. Danas sam čitao da vam pričam o mom pojmu. Pa evo, rečenice dve. Da, evo, rečenice, potpuno se slažem sa svima što sam čula i ja imam slično mišljenje i podržavam to da treba govoriti o tome, treba se okupljati, treba govoriti i to mislim da da ranije nije bilo, da prosto nije ni postojalo, nije, a to duše nije ni postojalo, možda potreba, ali u suštini ja smatram da je potreba postojala i te kako i pre 2000. i pre 90. ali da je to bilo nekako usmjereno na neku drugu stranu, tako da smo se razbili kao društvo, nego svako mislio samo na sebe na neki način. Uglavnom, sva ova muka nas je naterala da sad ipak ljudi sve više preduzimaju nešto, pokušavaju da se udruže. Što hoću da kažem, na primjer, svi mi ovdje prisutni, ja sam sve ove ljude upoznala bukvalno na ulici, nisu mi ni rodni, a osjećam ih kao deo mene, jer već to traje koliko se... 1250 dana. Četiri godine. Gledamo, slušamo, razmišljamo na istu temu. I to se dešava zadnjih 7-8 godina, znači nije to uopšte malo, ali prosto i to se ne dešava samo nama, vjerojatno ima i na drugim mjestima, i na trećim, i u raznim sredinama. Razne udruženja postoje. Tako da će to sve malo po malo po meni neki prirodan proces, jer sve se mora održavati u ciklusima, mora nešto da se ponavlja, mora nešto da prestane pa da se ponovo rodi. I ja stalno gledam ono proleće, sam ovog prozora, pošto sam živim u šumicama, jedna šuma, evo sam bude golo, ono drveće, golo, crno, ništa, mrtvo, bele, i onda odjednom u zeleni, za tri dana. Jedna rečenica, može? Jedna rečenica. Za vreme protesta 19. godine, Vlade Tajanković, kako se zove? Kako se zove? Bio ambasador tamo. Vlade Tajanković. Izjavio je, kaže, mi smo bili jedinstveni, kaže, 5. oktobra i nismo ni znali, kaže, šta je država. Kako vam budala? Ne, to je odgovorno, kaže, kako se dobili su, nisu jedinstveni od Sedljena. Da. Znamo mi to, gde su oni postavili svoje jedinstvo. Dobro mi znamo gde su oni svoje jedinstvo. Znači, nije ni znao kako državu predstavlja kao ambasador. Ali misle da mi ne znamo. Ja sam zapisao kaj je. Znači, ipak postoji, Senija, smatraš da je zbog tog šireg pokreta u društvu različitih ideja da će ipak doneti promjenu. Znači, postojalo sistem i postojalo... Krunoslav? Jeste, razumijem. Krunoslav, ja Krunoslav ne može da govori. Pa, moja, rečenicu dve. Ja sam jako razočarana u svoj narod. Moj narod nije pravoslavan. Oni su, tu moram da vam pregledam, oni su sve uradili da mi imamo takav osjećaj. A taj narod koji oni nama predstavljaju kao najbolji, on nije tako. Jesmo, znači... Lako sa takvom izdom. Moram da kažem. Ja ne kažem da sam ceo narod, većina ima i divne, ali nije narod kriv jer je krivica ne samo narodu, nego i u crkvi. Nije kriva ni ispašta. A to da. I ovi Ukrajini ispaštaju. Jer su birali su, kako je, nacionalističku vlast. Sad da čunajem u Krunoslavu za vam. Znate šta, od kako je otišao Patrijarh Pavel? Ja ne mogu reći, pomeni njegovo ime, ja mogu da plačem. Od tada. Sećate se kakva je sahra, koliko je naroda bilo na sahra. Tako je. Koliko je bilo sloge. I za vreme rata, kada je bio rat, da smo bili svi jedno. Jedno. Znači, nema Patrijarha Pavla, nema vere, nema ništa. Narod se pretvorio u zapad, u samo otimačinu i mafiju. Meni bi bilo jako... jednostavno skinuti jednog
to što kaže drugarica, neću, sestra, glumca, ali pored tog glumca, ja sam skoro čula koliko milijardera i milionera ima u Srbiji, kako njih skinuti na svakom koraku. Evo sad sam pošla ovde, izbacuju žene iz stana dok je na poslu, dete joj je u kući samo, dolazi milice i izbacuje. Kad ćemo, to su svak, ali svakog dana nestaju devojčice, deca nestaju. Znate šta, mene pare uopšte ne interesuju sa stani grabe. Ja znam od kad su nestale fabrike. Ja znam sve, moj Leskovac, pošto moja majka da ja nisam. Znam ovde Rakovicu sve, moj muž je bio zaštitna radu dirata. Svaku mašinu je poznavao. To je bilo izvršljena Slobodana Milošević. Sa svakom mašinom, samo što nije plakao, žena predstavnik išao. Ne mogu. Tako da to traje kod nas malo više godina. Da je samo nastavljeno. Samo se nas, ali smo zaboravili na Boga, na kajanje, na praštanje. Kada bi narod shvatio, ja znam kad idemo litijom, svake subote. Znate kako nas, narod u Beogradu gleda? Kao da sam otišla, ne znam, da, ajde da kažem da ću ovde bliže zemlje, do Švedske ili do Dajsa Holandije. Kako čuda su nas gledali. Tako nas gledaju. Samo što nas, da ja kažem nas. Ali neka. Mala grupa i sa Gospodom nije bilo, bilo je 12 apostola. Pa je došlo da obilje tebe. Biće. Biće. Ja ne mogu više. Asocirala me na nešto da kažem. Ne. Evo, Radovan Božović, ti vi ga znate ko je tako. Da. Bio je razgovor u Skupštini negde u vreme Miloševića i da će neko da investira u Srbiju, u Jugoslaviju, onda da li beš... Kaže, ma kaže, kako da neće, kaže, samo mu omogućite da stekne profit. To su socijalisti. Ako pogledate knjigu Najamni rad i kapital, 29. strana, kod Marksa, on kaže, profit je neplaćeni rad. Tako je, pravi. Šta je on tu propagirao? Koga je propagirao? I taj Milošević, on imao veze sa marksizmom. Veze. Jel onda on bi pozvao Radomira Božu, kaže, čekaj bre, alo bre, čeče Bože, koji si ti partij, gde si ti bre? S kojoj ideologiji ti pripadaš? Šta mu pekaš tamo glupost? Evo, evo da čujemo, šta kaže Vera za rešenje vlada nacionalnog spasa? Uglavnom je se rečeno, ja nadam se da će neko da izbije u vojsci, da će nekom dozlogrditi sve ovo što se dešava okolo, jer svi su svesni, narod je nezadovoljan da nešto preduzme, da se desi, kako se kaže, državni udar, vojni udar, i da se krene sa poštenim ljudima, sa to nacionalnim spasom, akademicima koji su ljudima stručni, koji su slučaj za poljoprivredu, da podignu selo koje propada, da sve druge nivoje da uzdignu, da krene se, da budemo sami svoji, da proizvodimo sami, da se ne oslanjamo na druge, jer mi smo bogati, imamo rude, imamo ljude vredne, sve mogućnosti da se ne oslanjamo na druge. Ljudi su zaista nezadovoljni, ja osluškujem u autobusu i mladi, stari, svađaju se, vidim u rodbini, jedni sa drugima se svađaju, postalo je toliko nesnošljivo. Trenutno mora da plane, mora neko da kaže, da mu dođe do grla i da već jednom se krene, da masa se podigne, da pokrenemo te izbore, jer izbori, svi znaju da su izbori lažni, da samo gledaju svoje fotelje, samo se prebacuju s jedne fotelje na drugu, iste ličnosti, isti fosili, samo gledaju svoje ugodnosti, da im bude dobro potkupljivi, da imaju neku platu i da žive, ne gledaju druge, ne vide druge ljude koji se pate okolo, koji ostaju bez stanova, ostaju beskućnici, izbacuju jedne žene sa decom. Njih to ne interesuje, njih nikad nije interesovao narod, oni samo gledaju sebe.
Tako da to narod osjeća, da su svi izbori lažni i samo je sve gore i gore, od jednih izbora do drugih sve je gore i gore. Samo gledaju sebe, svoje ugodnosti, svoju ušuškanost. Tako da, ja se nadam da će jednog dana to da se desi. Iako kaže Saranj da ne može se desiti to, državni udar i tako nešto, ali ja smatram da će nešto da se desi. Šešelj je nazvao 5. oktobar kuću. Kako je nemoguće? Sve moguće. Moguće, sve može se desiti. Ovdje imamo i prelaz Vlade nacionalnog spasa koja je kao prelazni period da može nešto se sredi i dalje da se krene. Može da se reši. To sam htjela da kažem, što mi smo svi svesni, što više ljudi je svesno. Iako je ova vlast uradila sve da ljude one svesni, da ne razmišljaju, to se radilo ne samo sada, ali sada kad su se pojavili ljudi pred Skupštinom po raznim mestima gde su protestovali, ne samo ovde, nego po celom svetu, onda se jednostavno poradilo na tome da se ispumpa sva moguća snaga, energija naroda. Da se ispumpa bilo koja inicijativa, da se razjedini... Ali, Nado, izvinite što ste prekinuti, ali da li tebi deluje da se sad, letos je bilo, znači, da ostavimo na stranu, znači, vodstvo tog protesta i tako, ali narod koji je izašao bio je veliki, da li ti misliš da je ta nezadovoljstvo naroda ispumpana? Ogromne količine novca i vojska ljudi od strane režima je plaćena da ispumpa tu energiju, tu je i patrijarh ispumpavao sa tim. Protiv, tu je i LGBT vojska. Izvinite, LGBT nije nikakva ugrožena grupa. To je plaćenička vojska i njihova uniforma je boje one razne i izgovori i ono sve. To je sve namerno napravljeno da se ljudi bave nekim i ovo sve što se priča i u vestima nevažne stvari, da ne pominjem bilo šta što je toliko marginalizovano i ove razne koncerte i ovo sve koje ogroman novac se daje na te nazovi zvezde, mislim, to je stvarno sramotno. Deca spavaju bez večere, nemaju za patike, nemaju za knjige, a oni daju milione za besplatne koncerte. Pazite, kakva ironija i kakav bezobrazluk, besplatne koncerte za građane. I sad ja kažem, ako ljudi nisu svesni, prvo vojska, policija, sudstvo, oni su prvi na odbrani ove države. Ako oni to nisu svesni, mi ćemo ostati totalno bez države, mi ćemo ostati bukvalno prepušteni na milost i nemilost ovih koji su nam ovo sve uradili i to rade već stotinu godina. Ali poenta je svega ovoga da je njima, svima ovim poslanicima koji rade na našoj propasti, vrlo brzo, što reče Slaven, vrlo brzo će to da doći na naplatu, jer gledajmo raspad Jugoslavije, kada su svi njihovi službenici, i Milošević, i Karadžić, i Plavšićka, i Koljević, i Martić, i svi su oni, i onaj Rašković, svi su oni uništeni. Bez obzira što su oni možda važili za te ljude kojima su ljudi verovali. U uslovima ovakvog napada na srpski narod ostala je Republika Srpska, mislim, ne, oni nisu mogli baš da sklone sve. I to je jedna od neverovatnih dobitaka u ovom periodu, koji mi mislimo da je samo tako. Znači da Dodik ima tu svoju integritet i svoju pamet. I možda je dobio narodu za sebe. I možda je znao kako treba da sačuva državu i da stvori jednu državu, Republiku Srpsku. Ali kažem, on je ostao i preživeo. Ko će od ove garniture lopova, hoštaplera, mafije praktično, u stvari, agenata, cije, koji su ovde u službi naše štete? Ali oni će isto morati da odgovaraju. Apsolutno. Samo u prilogu pričate. Evo, Srđane, ostavi seš kameru. Ima ovde i starih, malo dama i ja sam stariji od ove
koleginice, ja vidim jedno preduzeće, a vi zamislite koliko ih je bilo u Srbiji, da ne pričamo o Jugoslaviji, jedno preduzeće sam ušao, analizirao sam i u arhivu Privrednog suda u Požarevcu, to sve, ona je imala 780 radnika, sad koliko imovine ne mogu sediti. Procena je u Avramovim dinarima 2 milijarde 660 miliona dinara Avramovi, a vi znate šta je bio Avramov dinar. Sad pokušajte, to je sve otišlo u privatne ruke, privatnici, gotovo. Sad zamislite vi recimo u Srbiji koliko je po 14. oktobar Železare, pitajte šta sve nije bilo, sve je to polako otišlo u privatne. Ili zovi akcionari, ili ne znam ja. Sada na srcu... Hoćeš da kažeš da mi 48 milijardera i 30.000 milionera dolarskih ima... Zašto su nastavili? Ja pitam sudiju da se izjasni na sudu da li sam ja akcionar Telekom. Da u zapisnik da naloži onoj da se izjasni. Nije teo da prihvati moj predlog. Pazi, Telekom. A ja ne znam ko nema u Telekomu akciju, znači oni su sad izjednačili, znači Telekom privatna kompanija, to je ravno jednako državna kompanija. Ej bre, koga oni prave blesa? A država su oni. A država su oni. Ili ova, ja nekako puta sam istupao pred medijima za elektrodistribuciju, ali bre, oni ne znaju ni šta je akcija. Kaže, to je državno preduzeće, a pretvoreno u akciji. Ali neće da kaže koliko je u tim akcijama sama država. Absolutno jako dobro došlo. Srđane, eto, evo, meni je palo. Evo, samo da moramo i snimatelja čuti, eto, pa onda ćemo još malo iskomentarisati. I Aleksandra može. Da, evo. Evo, jedan mali komentar, da se uključimo baš u diskusiju. Da li smo podržali jednu vladu nacionalnog spasa? Prvo ću izneti jedno mišljenje, drugo, treće i zašto treba podržati vladu nacionalnog spasa. Prvo mišljenje je da iz dosadašnjih više parlamentarnih i događanja u našem ovom podneblju, prilikom svake primopredaje vlasti jedne frakcije u odnosu na drugu u jednopartijskom sistemu su se dešavale određene, da kažemo, stvari društvene. Nešto što je pratilo kod zaposlenih ljudi ili recimo kod penzionera ili recimo obično kroz štampu. Analizirajući da se ponavljaju iste priče, da su stalno isti akteri i isti događaji, već mogu među prvima da kažem, možda tako već i otvoreno, da je u ovom, barim što se tiče gradu Beogradu, smena vlasti će biti sigurna, jer po svim tim pokazateljima vladajuća većina koja je do sada vladala, nema većina, po mom mišljenju. Da se dovisi o sistemu pljačke. Apsolutno, ali gledajte, to pošto posle ću dati drugo mišljenje, ali prvo mišljenje da na ovim izborima, lokalnim, da, grad Beograd će da sigurno preuzme opoziciju u odnosu na ovu sadašnju vlast. To je onda stvar dogovora. Da li je stvar dogovora ili nije, u to će dati drugo mišljenje, ali, znači, u prvom mišljenju, mislim da je to nešto neminovno što će da se desi i da će da se to bukvalno tako brzo i lako prećuti, da eto, nisu mnogi kao demokratski način da ga brane, nego će da samo da grad Beograd bude predat sadašnjoj opoziciji. Ono što nas kao građane još više brine, što promjena neće biti. To je nešto što je, ništa se u principu neće ni promeniti. Bilo koja odluka koja bude donešena, i u bilo kom pravcu, to neće se ticati nas, običnih ljudi i građana, zato što mi ovako nemamo ništa, i ništa se i ne pitamo, kao što se i njihovi članovi ništa ne pitaju. Da će biti tako, samo da vidimo ovih dana iz medija da se prepucavaju sa tim institucijom koja se zove Sigurni glasovi. Ali trebamo napomenuti da je čak i opozicija počela
i bila spremna da odgovori sa istom merom, skupljenjem sigurnih glasova. Vremena opozicije. To je doći do te druge analize posle, ali da prve analize svi pokazuju da će biti po meni promjena vlasti. E sad, ta druga analiza, pošto je ovo jednopartijski sistem, za nas, obični građani, neće biti velike promjene. Možemo se nadati samo da kao ljudi, da će biti sve više pojedinaca koji će da reći da u ovakvom sistemu, da kažemo, ovo je kolonijalni sistem, da u kolonijalnom sistemu nema sramote. I da meni nije sramota da kažem da ne želim da živim u kolonijalnom sistemu. Neću. Nadam se da će biti sve više pojedinaca koji će tako da kažu. Što više bude bilo pojedinaca tako koji će tako da kažu, bit će sigurno dobrih pojedinaca koji će biti moći da se izaberu za određena mesta koje će da predstavljaju onda i tu grupaciju, zato bi podržao bilo koju vladu nacionalnog spasa, da bi se stvorio preduslov za stvaranje i grupacije ljudi, ako već ima svih i svakakvih, i onih ljudi koji će reći ovakvom jednom sistemu ne. Ne želimo da živimo više u koloni, ne želimo više da nam se ovako rukovodi, ni sa nama građanima, niti ovakav sistem nećemo. Ne želimo ovakav sistem i tu naprosto nećemo, nećemo. Ja neću, prvi ću od sebe da kažem, neću da živim u koloni, i tu je priči kraj. Ja sam ono što jesam i neću se boriti za ono što jesam, ali onakav kakav jesam i u moje ubeđenja, to ću da verujem, u to verujem i to ću da branim. Ne želim, neću koloniju. Dalje bih pustio sve običnim građanima i njihovo mišljenje ću poštovati, pošto zavisi najviše od njih, kakav oni žele sistem i ono što, kako oni urade, kako većina urade, ja ću to da prihvatim. Ali bez ikakve sramote, uvek mogu, sam ću da kažem to, ne treba neko drugi umjesto meni da kaže, neću koloniju, ne želim koloniju. Od mene toliko, više bar... Mislim da si teo da kažeš, da ti ni, da si ti gradio domovinu, a ne koloniju. A oni koji nisu gradili domovinu, oni nemaju prava, ti paraziti, oni nemaju pravo da otimaju tebi tvoju domovinu i da je tamo predstavljaju nekako drugačije. Može da se tako gleda, ali će gledati ovako, pošto smo mi da kažemo drugačije retisani, naučili smo i da prašta. Ja ću njima oprostiti za sve, do bilo kako je. Tako je, mi ćemo njima oprostiti ono što je Božija, sve što je Božiji sud, Božiji sud im opraštamo, nećemo Božiju volju da uzimamo svoje ruke. Ali narodni sud uzimamo u svoje ruke. Aleksandar, samo evo Aleksandar. Kad je Vučić bio u prvoj poseti Lukašenku, šta mu je rekao? Kaže, bre, sve ste prodali. A u toj rečenici ima mnogo, može se napraviti filozofiju od toga. Misliš Lukašenko njemu? Lukašenko je Vučić. Ja bih, ja ću zvonjao da probudi narod, jer ovaj narod da bi se probudio, mora mu jedan jak sat da zrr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 r
Ova, jedna izreka. Blago mazohističkom narodu koji ima sadističku vladu ili ti predsjednika. Ja sad pitam ovaj narod, jeste li vi narode zaista mazohisti? Da li vi uživate u bolu koji vam stvara ovaj sadista? Ako ne uživate, onda se dignite. E sad ima nešto drugo. Stara filozofska izreka. Ako te neko prevari jednom, ništa događa se. Ako te prevari drugi put, onda je taj bezobrazan. Ako te prevari treći put, onda on više nije bezobrazan, onda si ti glup. E sad, narode, odredi se, jesi li mazohista ili si glup. Nešto jesi. Nema, treće ne postoji. Evo, da ćemo Aleksandru, ono, to... U pravu si, Mirko, svakako u svemu što... Malo jače zvonim, ali šta ti da se tako... Krenemo od toga, mislim da ne ponavljam opšte stanje koje smo svi svesni već godinama i večera smo podrobno sve izanalizirali, znači jednostavno smo na dnu.
Vlada nacionalnog spasa se formira kad je narodu potreban spas, a nikad nam nije bio potrebniji, verovatno, u istoriji nego sad zbog svih ovih i veleizdaja i kriminalnog akta, da ne nabrajam. Da, tako da, definitivno je to neophodno, ali i za svake vlade, pa i vlade nacionalnog spasa, treba da stoji neko, institucija, skupština, političke organizacije koje imaju uporište u biračkom telu i slično. Trenutno nas ovde, koliko nas ima, ima, ovo je neki uži sastav, ima sigurno par desetina, par stotina, par hiljada, sem toga svi mi ovde smo bili deo onih 100.000 ljudi u onoj crkvenoj litiji prošle godine protiv Europrajda. Skoro svi ovde smo bili prisutni na svim ili skoro svim protestima i ovog protiv nasilja je bilo 100-150.000 ljudi. To je narod. I mi ovde smo narod ili predstavnici tog naroda ili narodni poslanici. Ne poslanici, nego poslanici jer se bavimo narodnim poslom. Tako da, mi imamo možda veći politički značaj nego što nas ima realno fizički na brojnom stanju i na bilo kakvim izborima. Tako da, svako može da kaže, ma to šaka ja da neka priča o nekim vladinacima spasa. Znači, treba još neko da, znači, svi ovi koji izlaze iz opozicije, recimo, protiv ovog, bar zvanično protiv ovog sistema, koji izlaze na ove izbore, upozoravali smo ih da je to, kao i za referendum, da je to samo davanje legitimiteta, da ne ispadne da mi smo da krivi za njihov, recimo, neuspeh, nas. Da kažemo šaka ja da, da sačekamo mi to lepo te izbore. I do sad, u ovom sadašnjem Kobajagi parlamentu, mi imamo neke svoje predstavnike. Bili smo na svim skupovima ekologa, na blokadama, praktično su ekolozi najbliži nama, bar po delovanju, po metodologiji. Ne bude zaboravljeno tako da nismo potplaćeni. Pa, da, ali ako neki od ekologa su i dobili neke pare, većina njih nije ekostraža, recimo, koja stvarno radi korisno posla za Srbiju. Nisu baš nešto puni para, ali radi. Znači, u svakom slučaju, iza Vlade nacionalnog spasa treba, osim Narodnog sabora i organizacija, desetak otprilike organizacija koje čine Narodni sabor, treba da stanu neke ove, da kažemo, ozbiljnije organizacije ili i pa i partije koje su protiv izdaje, protiv genocida, protiv svog ovog zla koje nam se dešava. E sad, nama je 7. jula sledeće godine, 4. godišnjica, ovaj saziv, da kažemo, Narodnog sabora je pri kraju svog mandata, imate još pola godine, tako da bi bilo vreme da se Narodni sabor definitivno profiliše kao ozbiljna politička institucija, kao alternativna politička institucija, jer ovaj parlament, bar većina nas ovde smatra da se neće mnogo promeniti stanje u parlamentu, da se sistem neće menjati. Tako da, eto, smatram da treba da damo ovima koji učestvuju na izborima, jer deo nas sigurno podržava i neki od njih, i oni govore u naše ime, ali ne dajmo im legitimitet, jer su izabrani. Ne podržavamo. Pa neki ipak kažu nešto što sa čime se mi slažemo. Pa ipak izlaze na izbore. Dobro, zato mi ne priznajemo te izbore i pozivamo i da... Dobro, Žarko, molim te, Jednostavno, vlade nacionalnog spasa, to moraju svi koji žele dobro Srbije moraju da stanu iznad vlade nacionalnog spasa. Znači, treba posle ovih izbora sad od ovih koji luzera, da kažemo, da vidimo ko od njih će da shvati šta je jedini izlaz i da nam se pridruži. Toliko... Evo, ja bih samo mali komentar, to što, recimo, eto, reći ću, što se ne slažem, to da se neće ništa promeniti, moram reći, eto, svoje mišljenje, to nije uopšte tačno. Znači, mi se nalazimo pred veoma ozbiljnim periodom
primene agende 2030. Znači, nakon što oni zgrabe, sad oni koji hoće da zgrabe sad izvor, neki će zgrabe da misle da uređuju kanalizaciju, a neki će da se bave izdajom Kosova i Metohije. Znači, ozbiljno je, ozbiljno stanje. Na Balkanu ima organizovana, znači, i NATO snaga za razne akcije. Svetska zdravstvena organizacija 1. decembra do 1. decembra, ovog 1. decembra, primala je, kako ih se to kažu, slaganja ili neslaganja sa preporukama da se vlade država stave po kontrolu Svetske zdravstvene organizacije. Znači, ne radi se uopšte o istoj situaciji. I ne samo to, u maju sledeće godine bit će svečano potpisivanje stavljanja, znači, institucija, odnosno vlada svih država pod nadzorom Svetske zdravstvene organizacije. To znači da smo mi pred zdravstvenom krizom. Ko će to da pristane, a ko neće, mi ćemo zaista da vidimo. Prema tome, ovog momenta se nikoliko ne nalazi da ćemo ući u neko stabilnije vreme ili neko koje nas dodiruje, ne dodiruje, odnosno kriza se zaoštrava i to u svim sferama, na kraju kraja vidimo i ratne sukove. Znači, da u ovoj situaciji zapravo mi dozvolimo tako blanko dademo određeno, što kaže, upravo strukturi koju ste opisali, kako je ona nastala, kako se ona formirala, mi je zapravo dajemo u ruke ključeve da ona razori, ali bukvalno razori državu, da se ona raspadne, da se nastanu ne znam kakvi problemi, ne znam kako će se zapravo desiti. Oni ljudi koji su otišli sa protesta, oni su otišli zato što su prevareni, ali ne zato da ne bi ponovo došli na ulicu. U društvu zaista vri i stanje će biti još gore, nema elemenata da bude bolje u svetu gore. Tako da mi ćemo biti u nekakvoj situaciji, ono što kaže, potpuno na neki način bezizlazno je ako ove procese provedu do kraja koje su misli, odnosno sa onim šta oni misle kad završe ove izbore. Tako da je i ovi izbori zapravo donose najgoru moguću situaciju koja možda u istoriji Srbija nije imala. Ja se slažem. Odlično, koleginica. Ja mogu samo da kažem, ako slučajno mi potpadnemo i potpiše naša, ajde da kažemo znakom navoda, vlast koja bude bila, a ako to se desi, da preda vlast u ruke te svetske zdravstvene organizacije, gde su sve goli hoštapleri i špijuni i CIA, i mi smo videli kako će da izgleda naš život. Izvini, sad te prekidam, Nando. Znači, davanje, znači, ingerencija Svetske zdravstvene organizacije kod nas definisano zakonom o zaštiti zaraznih bolesti. Ako hoćete da vidite kakva su to prava koja je to neko naddržavno telo ima u pojedinim državama. Ali samo da završim vrlo kratko. Videli smo kako bi izgledao naš život i videli smo kako je izgledao naš život ako bi takva jedna hoštaprska organizacija preuzela vlast. Mogu samo jedno što da dodam? Znači, ne videli smo kako bi izgledao naš život ako bi preuzela. Znači, Svetska zdravstvena organizacija je već 2016. godine u suštini ova vlast, znači, ja samo moram da kažem, ja sam se bila rasplenula pa sam puno toga htela da kažem i onda je bilo predugo, ali šta je suština, zaista od 2000. godine do danas nije bilo strašnijeg režima nego ovo koji je došao na vlast 2012. godine. A
Četiri godine kasnije, 2016. donet je upravo zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Član 6 je omogućio da Svetska zdravstvena organizacija u sprezi sa izvršnim vlastima, znači tada su u ruke ministra zdravlja i par ljudi iz kriznog štaba date mogućnosti da sprovode naloge Svetske zdravstvene organizacije, da proglašavaju pandemiju, da proglašavaju mere, da proglašavaju sve onaj teror kojem smo mi bili izloženi i koji u suštini uopšte nije prestao zbog toga što u zdravstvenim ustanovama i dalje važe pravila tog nekog COVID režima, kontrola, ne znam, ovih testiranja i svega ostalog. Znači, mi i dalje živimo taj život. Mislim, tu se ništa nije promenilo. Možda u ovom momentu mi još uvijek ne prepoznajemo razmere toga, zato što ne bi se vršio pritisak na države sve, na vlade država sveta, tako urgentno i na neki način urgentno i tako tražeći, znači, od svih taj status da oni nisu u kontroli, znači institucija u toj državi niti su ako nisu u kontroli, znači povodom zdravstvene krize zapravo nisu posebno u kontroli svih institucija. I takav globalistički napad sigurno ima svoje razloge u nekakvom tom planu koji dolazi. Na tome što kaže, to neće čak ni ličiti na ovo što je bilo. Znači, mi ne možemo, imamo puno pravo da ovoj vlasti koja se legitimisala u svojoj veleizdaji, ne dajemo pravo da, znači, oduzme civilizacijska prava koja u suštini srpski narod je uvek imao i stvarao. To se potpuno slažem. Može da mi daš dve rečenice da kažem? Samo dve. Prva rečenica. Ajde ovako. Kod nas ništa, ne zna se šta je vredno, šta je bezvredno, to je sve kod nas izmešano, pazi. Ovaj doktor nauka iz Kosovske Mitrovice, često je na Happy, kako se zove, malo čudno moje ime, ne mogu da se setim, ali vidi se da je neki filozof. Nekada na Happy. U jednom momentu on kaže na Happy televiziji, kaže, meni nešto nije jasno, kaže, kod toga Haga, kaže, jeste, kaže, Jeremić, kaže, kao, okrivljen, kaže, a kaže, on je tražio od Tibora Varadija savjet šta da uradi. A Tibor Varadi mu je rekao, kaže, traži mišljenje Haškog suda. E sad, a Tibor Varadija, koliko znam, zastupao i Slobodana. Ako je on doktor neki nauka, tamo Tibor Varadi jeste neki doktor, onda mi i to kod vas nema nikakvu vrednost. Šta su tu doktorati? Dejan Miletić. Negde pre pola godine izjavljuje na Happy, ja ne znaš, kaže, šta je ovo, kaže, ovo naše društvo, država, kaže. Ovde, kaže, može da radi bre ko što hoće, ovde je sloboda velika. A po definiciji marksizma, to je anarhija. Upravo, zavladala je sveopšta proizvoljnost, to i jeste. Evo, dve rečenice. Pravo je umrlo, pravda je umrla, država, znači, vladavina prava ne postoji uopšte ovde, ovde je pravo umrlo, nema pravda. Institucije su umrle, nema ih, to je definitivno, ali ja sam samo htjela ovo da kada, znači, Gordane, ja se s vama potpuno slažem, nikako na izbore, znači, ja ne znam kako je mišljenje ljudi ovde. Izbori su neustavni, mislim, sve je ovde, mi živimo u jednom neustavnom stanju i ne možemo da prihvatimo takve izbore. Ja se slažem ovo, prvo, slobode medija nema, to je ustavno pravo na slobodu medija, nema. Ja se potpuno slažem sa prethodnim izlagačima. Znači, mi treba da odemo pred Skupštinu 17. decembra i da što više ljudi pokrene... Na narodne izbore. Da odemo tamo što veće narodne izbore. I kako će narodne izbore... Sve što oni rade, u sve ovoj, znači, zamahu, da izbori budu tema temi, da bude, znači, noć i dan da se budimo i spavamo i ležemo sa izborima, je upravo borba protiv bojkota. Jer njima prosto ne treba da deo društva razume tu konačnu igru i da sa njoj suprotstavi. Sve ostalo je dogovoreno, znači ono što kaže. I evo još samo jednu stvar, moramo da završavamo.
Između ostalog, videli ste ovde na paroli, kako samo stanje i kako, spomenuli ste socijalne probleme, probleme izbacivanja iz stanova, dece koja nemaju ni staratelja, raznih problema. Evo imamo porodicu koja živi u šupi, koja ima dva teško bolesna člana, ovde ime i dinarski račun na koje je moguće uputiti donacije. Mi smo dovedeni u situaciju da svojim bližnjima moramo da pomognemo, koliko je to u našim mogućnostima. I pogledajte koja je slika države samo na toj porodici. Slike koje ta porodica je poslala je ipak žela da ne podelimo, a onda možete misliti kako to izgleda. Tako da, eto, upućujemo apel i poziv da se pomogne, da između sebe pomognemo, jer očigledno je to jedini način da se izborimo sa svem ovom krizom. Eto, ovo je važno u vezi te porodice. Znate zašto je toj porodici oduzeto to? Zato što ranije nisu izlazili kad su trebali da izađu, da spreče to. Znate li zašto su ona deca pobijena u školi? Zato što njihovi roditelji nisu izašli kad je trebalo da izađu, pa onda ne bi njihova deca bila pobijena. I sve tako dalje. Tako je, hvala narode. Sve će vam se zlo dogoditi ako ne izađete na ovo. Evo, ja bih aplauzom pozdravila sve sveta i prava i slaganja. Jer na kraju krajeva samo zajedno se može nešto stvarati i konkretno.